Poštovani legalci, gde ste? Nešto vas nema. Nešto se slabo pije pivo, niko ne piše da kaže gde si Zoki, kako si Zoki, snimaš li nešto Zoki. E, pa onda, baš u inat, jedna ponovna degustacija. Ja ne znam, mislim da se flašica promenila. Ovo ti je Aichinger, onaj što proizvodi valjevsko pivo. Mislim da je ovo blog, vlog 2, 3, pre jedno 5 godina sam to snimao. Bilo je leto. Pa sam ga probao. A sad ću opet da ga probam. U pitanju je svetlo pasterizovano pivo 4,8% alkohola iz Valjevske pivare. Da vidimo li ima razlike između Valjevskog i njega. Ima malo razlike. Malo kao da je malo manje gorko od Valjevskog. Ali uopšte nije loše. Da li verujete da ovo pivo košta 60 dinara? 0,33. Ali šta sad košta 60 dinara? Ništa. Prošli put, pre 5 godina, sam bio žedan. Kad sam pio ovo pivo, pa mi se svidalo. Sad sam opet žedan i opet mi se sviđa.